Izuzetno nam je drago što Novi Sad može da bude domaćin jednog ovakvog takmičenja. Uvek je lepo kada imate ljude iz celog sveta na jednom mestu, naročito kada su ovde u Novom Sadu. I Novi Sad je uvek bio grad karatea i u tom smislu smo uvek i bili dobri domaćini karate takmičenjima mi iz Novog Sada, a naročito smo počastvovani što je danas ovde svetsko prvenstvo u Shotokan karate, u najmasovnijem karate u svetu, i nadam se da se svi ovi ljudi 1500 od pionira do veterana lepo osjećaju u Novom Sadu. U organizacionom smislu mi danas imamo 1360 takmičara iz 35 zemalja u preko 3000 disciplina. To treba izvesti u relativno kratkom vremenu, treba imati dobru organizaciju. Kako god da planirate, kad napravite plan, plan je beskoristan, vi morate da radite u realnom vremenu.